9 sati i 9 minuta. Nastavljamo jutarnji program jednom vrlo zanimljivom temom. Na koji način da se unaprede javne nabavke, kako da budu transparentnije, da li su sada transparentne i šta vi mislite o tome? Time se bavio Centar za razvoj civilnog društva Protekta u okviru jednog zanimljivog bitnog projekta i to će biti tema našeg razgovora u narednim minutima. Upravo ispred Protekte, moj vaš gost ovog jutra, gospodin Milan Stefanović. Milane, dobro jutro. Dobro jutro, Branka, i svim gledalcima TV Belomi. Veliko hvala na izdvojenom vremenu i na temi koja, čini mi se, je od opšteg interesa za građane Srbije. Javne nabavke su deo svakodnevnog života i to prosto teče svojim tokom, ali projekat kojim se Protekta bavila utiče na to da javne nabavke budu vidljive građanima i da budu što korektnije moguće. Da, civilno društvo kao kolektivni faktor vlasti jednostavno pokušava da ne nametne, već da predloži određene promene kako bi se određeni procesi unapredili. Javne nabavke su definitivno najvažniji segment potrošnje državnih para, to je građanskih para, sa obzirom da se zna kako se puni budžet od poreza i od novca koji uplaćuju građani. Tako da smatramo da taj proces treba da se unapredi dodatno i da civilno društvo tu ima šta da kaže. Mi smo realizovali jedan projekat koji se zove Niška građanska osmatračnica javnih nabavki. Sam naziv sve kaže. Pokušali smo da što više građana uključimo u proces osmatranja javnih nabavki kako bi jednostavno znali informacije koje su vezane za javne nabavke i kako bi mogli eventualno da se na neki način i uključe. Projekat je imao nekoliko faza. Kao što sam rekao, radili smo i sa građanima. Gledaoci mogu da vide i ovaj neki deo materijala koji su građani dobijali ovih dana na ulicama. Radili smo razgovore sa njima, fokus grupe i znači pokušali smo što više njih da edukujemo šta je to važno u vezi javnih nabavki i gde je njihovo mesto, gde je mesto građanskog osmatranja javnih nabavki. Nakon toga smo radili također sa civilnim društvom. Naše kolege ne rade dovoljno na ovu temu, pa i Protekta nije imala mnogo aktivnosti na ovu temu ranije. I onda smo organizovali edukaciju gdje smo okupili 15 organizacija civilnog društva iz Niša i neformalnih grupa da im dignemo kapacitete, da ih edukujemo na temu javnih nabavki i ono što je najvažnije od tih ljudi koji su bili polaznici tih obuka smo izabrali grupu njih koji su radili monitoring javnih nabavki. E, šta to sad znači? Nije to bilo monitoring u cilju da mi sad hvatamo neke lopove, prekršaje ili ne znam ni ja šta, već je to više bilo u cilju edukacije organizacije civilnog društva na koji način se radi jedan kvalitetan monitoring. Koristili smo određenu metodologiju koja se koristi na nivou Balkana. Sve ovo je deo jednog velikog projekta Balkan Tender Watch. Sam naziv kaže Balkanski nadzor javnih nabavki, koji se realizuje u nekoliko zemalja, u nekoliko gradova i zahvaljujući Protekti, eto, realizuje se i u Nišu. Naše kolege iz civilnog društva su bili vredni, oni su nekih 5 javnih nabavki po toj metodologiji radili monitoring i na osnovu tih rezultata i sveukupnog aktivnosti mi smo na kraju projekta, znači nisam doneo sad ovde, to je jedna knjižica od 50 strana, to je ispala ozbiljna analiza. Naše kolege iz civilnog društva i iz Protekte su se potrudili i to je jedna ozbiljna analiza tih javnih nabavki koje smo posmatrali tih par mjeseci. Svi ti rezultati na kraju su došli i doprineli da uradimo možda i ključnu aktivnost. Ključnu, kad kažem, mislim na ono neku opštu dobit i korist koju mogu da imaju institucije u Nišu koje raspisuju javne nabavke, a to je znači predlog preporuka za unapređivanje procesa javnih nabavki, za njihovu bolju svrsishodnost, transparentnost, i uopšte zakonitost i kvalitet javnih nabavki. E sad vratit ćemo se ponovo na deo bar tih preporuka da podelite sa nama, ali možete li izdvojiti par za vas i vaše saradnike ključnih rezultata istraživanja? Što u radu sa građanima? Kakav je njihov utisak bio? Znaju li oni dovoljno kakva imaju prava i šta treba da znaju kada je proces javnih nabavki u pitanju? A s druge strane, koji su to
najteži propusti, najčešći kada je u pitanju bio monitoring javnih nabavki? Pa ajde da počnemo od tog zadnjeg. Znači, najčešće kršenje zakona kada se tiče javnih nabavki je nameštanje tih nekih tehničkih specifikacija, čime se konkurs prilagođava određenom ponuđaču, a sam sistem se, znači, obesmišljava. To smo i mi primetili, da često te neke uslovi koji se postavljaju, ajde, nekim narodnim jezikom, u javnoj nabavci nekako utiču na to da samo jedan može da konkuriše. Što se kaže, mora da imaš 4 zaposlene i jedan da se zove Branko. Dakle. Takvi neki uslovi se postavljaju dosta često i to je nešto očigledno. Šta smo mi primetili u realizaciji ovog projekta? Prvo, građani nemaju poverenja u sistem. Građani misle da ništa ne mogu da se promeni i građani kažu to je sve namešteno i znači šta ima mi da se bakćemo oko toga i da se, znači na prvi pogled nije bila laka saradnja, na prvi kontakt i tek nekim dodatnim edukacijom i informisanjem građana uspeli smo da ih privolimo da oni odu na portal javnih nabavki, da odu na portale grada koji je obavezan po zakonu da objavljuje sve stvari vezane za pojedinačne javne nabavke i ugovore i raspisivanje i pitanja i sve ono što treba da čini jednu nabavku. I onda im je bilo malo zanimljivije, pogotovo onih koji imaju možda bolje kapacitete, koji su po struci ekonomisti ili već kako, da shvate da jednostavno sve to se tiče njih. Kako to mislimo da se tiče njih? Čemu služe uopšte javne nabavke? Da se javni novac, najveći deo njega, neki zvanični podatak je za prošlu godinu 3 milijarde i 300 miliona evra u Srbiji, 3 milijarde evra se prosiva putem javnih nabavki, znači više od 3 milijarde evra. Znači to je ogroman novac i taj novac se prosiva samo sa jednim ciljem, da neke probleme građana reši na adekvatan način novcem građana. I zato građani treba da budu upućeni. Znači, ako neko želi tvoj problem da reši, da li je to asfalt u nekoj ulici, kanalizacija, osvetljenje, bilo koji drugi problem, tvojim novcem koji si uplaćivao 20-30 godina putem raznih nekih taksi, poreza i sve, valjda i ti trebaš nešto da se pitaš, da li je prvo to prioritetni problem, da li se te javne nabavke rade za teme i stvari pojedinačno koje su prioritet po građanima, da li su oni, znači, u planiranju javnih nabavki uključeni, pa onda na tome da li se rade na kvalitetan način, da li se neko gledao samo cenu, a nije gledao kvalitet, pa do kraja ono, da li su one svrsishodne, to su čuveni primjeri, dobro, treba vam auto, ali mora da bude Mercedes ili nije mogao da bude Škoda ili ajde, da ne reklamira marke, ali... Ali to je taj plastično... Ali to je, evo, da bi svima bilo jasno, da li mora da se taj direktor ili ta osoba koja je zadužena u toj firmi za neki posao vozi baš u nekom skupom automobilu, a mogli su da nabave dva ili nešto drugo. Evo, skoro smo imali jedan primjer javne nabavke za logo jedne firme gradske koju neću sada ovde. Silni milioni dinara su predloženi za jedan marketinški potez, dizajn logoa. Da li je to bilo neophodno? Da li je to svrsishodno, da li nisu mogli da jednostavno naprave sporazum o saradnji sa dizajnerskom školom umetničkom i da kažu dete koje predlože najkvalitetniji logo dobit će stipendiju u iznosu od toliko i toliko na godinu dana. Deca dobiju neki stimulans da uče, da rade, da budu kreativni, a oni eto budu društveno korisni. To su te male stvari koje civilno društvo i građani uvek mogu da predlože. A je li to jedan od onda predloga koji je na kraju? Predloga je bilo puno. Samo bih hteo da kažem da nije bilo mnogo lakše ni da se radi sa civilnim društvom, zato što oni nisu ukapirali svoju ulogu. Dosta njih je rekao, ali ja se bavim samo kulturom, ali ja se bavim samo ekologijom, ali ja se bavim samo socijalom, osobama s invaliditetom. Da, ali šta to znači? Da li u tom pogledu imate javne nabavke? Da li imate javne nabavke za ekologiju? Da li imate javne nabavke za sport, za kulturu? Pa imamo. Pa onda ja tebe ne trebam da ideš dalje od tvoje misije i cilja. Posmatrite javne nabavke na tu temu. Predložite unapređivanje javnih nabavki koje se direktno tiču vaših misija i ciljeva. A, može tako? Može tako. E, onda smo imali učešće civilnog društva, pre toga je bilo onako mrtvo hladno. Kažem vam, nemaju mnogo iskustva. Nadam se da smo uspeli da dignemo kapacitet ovih 10 organizacija koje su aktivne u Nišu, da bar za svoje potrebe, ako ne više, rade. Što se tiče preporuka, one su zanimljive. Ja moram da kažem da smo ih mi već poslali na nekih 200 adresa u gradu, poslali smo ih svim institucijama
gradskim koje se bave javnim nabavkama. Znači, da li je to komunalna preduzeća, opštine, grad, sekretarijati, turističke organizacije, sve ostalo. I nemamo nikakvu reakciju za sada. Znači, što se kaže, nismo pozvani ni na razgovor tipa, evo, ovo ste super uradili, ili ovo vam je skroz bez veze, sve ovo mi znamo, šta vi ima sada da gubite vreme nama. Za sada nemamo reakciju, mi ćemo da pošaljamo opet, a onda ćemo da insistiramo i na nekim razgovorima, sastancima, da bismo videli da li postoji neka reakcija, pogotovo s onim koji su tu najpozvaniji, a to su, znamo, u gradu da imamo i službu za javne nabavke, gde rade profesionalci koji znaju mnogo više od nas, ali svaka pomoć je dobrodošla. Mi smo krajnje dobronamerni, tako da smatramo da svaki savjet je dobrodošao, sve jedno da li je neko profesionalac ili nije. Evo daću ti primjer na tebi, recimo. Ti sad radiš ovde neku emisiju i neko se javi i kaže hoću besplatno, tebe ništa ne košta, da ti radim jednu analizu kako ti to radiš, kako radiš sa gledalcima, kako radiš sa gostima, ti kažeš ajde i onda ti on daje jedno 10 savjeta, ti primeniš 2, ništa te nije koštalo, malo si izgubio vreme. Znači, dobronamerni smo krajnje i nadamo se da će odziv institucije biti bolji. Redno je i da pomenemo neke od preporuka. Nekoliko preporuka, neke najzanimljivije. Da, neke od njih se ponavljaju na republičkom nivou, tako zato što je situacija ista, neke su specifične za Niš. Recimo, u Nišu se treba izraditi pravilnik usaglašen sa novim zakonom. Grad Niš nije doneo pravilnik sa novim zakonom o javnim nabavkama. Zašto je to bitno? Ne postoji obaveza naručioca, znači gradskih institucija, da imenuju komisiju za javne nabavke za iznose koji ne prelaze 3 miliona dinara. To je pomereno, taj prag. Ranije je bio 400.000 pa milion dinara, sad je 3 miliona. Znači, ako je neka nabavka 2 miliona 999, ne mora komisija, može i samo jednog da pozovu i sve to. I onda su oni dužni da naprave neki pravilnik kojim će naručilac obezbediti konkurenciju. Da se tim pravilnikom predvidi, ako već zakon ne predviđa, da jednostavno konkurencija mora da postoji i da za svaku javnu nabavku treba da se pozove više firmi i da više firmi da svoju ponudu. Imamo čuveni e-katalog, priprema za korišćenje i implementiranje e-kataloga. Plastično da objasnim građanima, jedno mesto gde će svi u jednom formatu, svi ponuđači dobiti sve informacije na identičan način koji je svima razumljiv i koji je svima dostupan, kako bi se izbeglo da neki ponuđač je bio u nekoj poziciji da manje može da aplicira zato što mu nije imao dostupne informacije. Imamo obuke za e-licitacije, svi kažu da će te e-licitacije da unaprede proces javnih nabavki, gde će biti moguće apsolutno elektronskim putem i podnositi i znači dobijati rezultate, završiti ceo proces javne nabavke, ali mi moramo da organizujemo obuke kako za ponuđače, tako i za naručioce. Jednostavno, ljudi nemaju dovoljno informacije, a i neki nisu dovoljno ni elektronski pismeni da bi mogli to sve da sprovedu kvalitetno. Forumi ponuđača i naručioce u procesu budžetskog planiranja, znači javne nabavke trebaju da se posmatraju još u procesu budžetskog planiranja, gde će znači ponuđači i naručioci zajedno da diskutuju i gde nećemo sutra imati situaciju da imamo javnu nabavku za koju se nije javio ni jedan ponuđač. Zašto? Zato što jednostavno naručioc nije uradio analizu tržišta i on nije ni znao da tu vrstu usluga ili roba niko na tržištu ne može ni da mu da. Imamo radne sastanke sa dobavljačima, upoznavanje sa procesom planiranja, obezbeđivanje finansijskih sredstava za te obuke, zato što ako mi u budžetu na vreme, evo sad je to aktualna tema, budžet se ovih dana planira, to se završava. Videli smo da nije bilo okruglih stolova, da taj proces nije bio dovoljno transparentan, da građani nisu imali mehanizme ni online ni offline kako da se uključu u planiranje budžeta. Znači, i mi znamo da u ovom trenutku za neke obuke u budžetu grada nisu predviđene nikakve sredstva. Što znači da sledeće godine mi ne možemo da unapredimo proces javnih nabavki tako što ćemo da obučimo i ljude koje to rade u institucijama i same ponuđače. Imamo ono što je nama bitno, saradnju sa civilnim društvom, znači grad mora da unapredi. Podaci moraju da budu mnogo transparentniji koji su dostupni javnosti.
svi oni podaci, oni trenutno uglavnom stavljaju onaj minimum, ono što je bitno, i onda svi ti ugovori dožive neke silne anekse, pa nešto doživi sudski epilog, sve te presude na sudu, aneksi ugovora, ugovori, izveštaj o realizaciji javnih nabavki, sve to mora biti dostupno kako bi moglo da se uspešno radi monitoring ne samo od civilnog društva, već i od medija koji su zainteresovani za tu temu, a kao što sam rekao i građana. Ima još puno tih nekih, mislim da je dovoljno, građani su shvatili otprilike u kom pravcu smo išli. Ima još puno tih nekih predloga kako da se unaprede i nadam se da će biti i sluha u institucijama na nivou grada. U svakom slučaju, ako ništa, nadam se da smo bar pokrenuli ljude da razmišljaju o tome i da traže svoje prava kada je u pitanju njihovo znanje. Novac i njihovi problemi. Ja to tako vezujem. Moj novac, moji problemi, moja prava da znam više i da učestvujem u procesu. Kažem vam, bitni su ti mehanizmi, imamo novo rukovodstvo u gradu, a stare probleme, nadam se da ćemo ih unaprediti svi zajedno, civilno društvo Protekta, evo konkretno, uvek smo tu za neku saradnju, za dogovor. Zajedničkim snagama. Hvala Milane puno na... Hvala tebi što si ovu temu uopšte pomenula. Kažem, prilično je interesantna i pre svega bitna za građane. Hvala još jedno. Mi ćemo sada još jednoj temi koja je bitna za građane. Kolega Saša Vesić pokrenuo je priču šta je sa starom kulom na Paliluli. Dobili smo informaciju da je problem u pravno-imovinske prirode i da zapravo gradska opština Palilula tu ne može ništa. Nekada stecište svih Palilulaca, mesto na kome su se igrale brojne utakmice, sada zapravo počinje da liči na jednu pravu malu deponiju.